A kao što ste svi obavešteni, naš gost večeras je profesor dr. Tomislav Terzin. On će održati dva predavanja na srpskom jeziku, jedno ove večeri i drugo sutra ujutru u 10 sati. I evo ovde imate naslov predavanja Neka bude svetlost. Večerašnje predavanje nosi naslov Nebesa kazuju slavu Božju, a sutra ujutro u 10 sati tema je Živa svetlost. Pre nego što budem dao reč profesoru Terzinu, želeo bih da pročitam nekoliko reči o njemu. Tomislav Terzin rođen je u Somboru 1971. godine, ja sam također rođen u Somboru, tako sam počastvovan da delimo isto mesto rođenja, iako smo kroz razgovor zaključili da smo bili u vojsci u istoj kasarni. Tako da evo nešto delim sa profesorom Terzinim i ja. Dakle, rođen je u Somboru 1971. godine, gde je završio srednju medicinsku školu farmaceutskog smera 1990. Diplomirao je molekularnu biologiju i fiziologiju na Beogradskom univerzitetu 1996. godine. Od tada do 2001. godine radio je u Institutu za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo u Beogradu. Od 2001. godine sa svojom porodicom boravi u Kanadi. Magistrirao je zoologiju 2003. godine na Univerzitetu Western Ontario u Kanadi, a doktorirao je na istom univerzitetu 2007. godine. Nakon postdoktorskih studija na Univerzitetu Guelph, gde je radio na DNK bar kodiranju insekata, to nam je sve jasno, tako šta je radio. Tomislav Terzin je 2009. godine dobio je poziciju asistent profesora biologije, razvića i genetike na Univerzitetu Alberti u Kanadi, gde trenutno drži nastavu i radi istraživanja na polju razvića šara na krilima leptira i drugih insekata. Većina ljudi me je pitala zašto sam tako crven. Znači, danas sam bio sa profesorom Terzinim na istraživanju, pošto je on došao na putovanje gde vrši svoja naučna istraživanja. Mi smo bili na obali gde je on lovio insekte i druge morske životinje. Tako da je to razlog zašto smo pocrveneli. Dakle, profesor Terzin je autor nekoliko naučnih radova. Najvažnija dosadašnja stručna publikacija u kojoj deli prvo autorstvo objavljena je u vodećem svetskom stručnom časopisu za prirodne nauke Nature u decembru 2004. godine. Profesor Terzin je održao preko 600 javnih predavanja i tribina na temu odnosa nauke i religije, kako u našim krajima, tako u Severnoj Americi, Aziji i Australiji. Govorio u mnogim gradovima Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Profesor Terzin je autor 4 knjige do sada. Prva knjiga je Medonosna pčela, Evanđelje prirode, zatim Cenzurisana naučna otkrića, Šta je čovek, te ga se opominješ i Poreklo čoveka. Takođe, profesor Terzin ima 24 miliona pregleda na YouTube kanalu. Tako da evo jedan poznat čovek, naročito ljudima našeg porekla, i mi imamo posebnu priliku da ga večeras i sutra imamo za gosta. Naravno, mnogi od vas će hteti da postave pitanja profesoru Terzinu, verovatno i da popričaju. Znači, imat ćemo priliku da postavimo pitanje tako što ćemo vam podeliti papiriće. Dakle, svi vi koji budete hteli da nešto pitate, uzmite papirić, napišite pitanje i profesor Terzin će na to odgovoriti. Takođe, ukoliko želite da naručite neku od knjiga profesora Terzina, takođe bi nam trebalo da to napišete na papiru, vaše ime i prezime, mail adresu i telefon, da bi mogli naručiti knjigu. Knjiga mora stići iz Beograda, ne znam trenutno koliko to može biti cena, ali bit ćete o tome obavešteni. I svi vi koji ste prvi put na ovakvim predavanjima, molim vas, javite se posle, jer imamo specijalan poklon za sve vas. A sada, profesore Terzin, izvolite.
Hvala, Saša. Ja sam prvi put u Queenslandu, nisam prvi put u Australiji, ali prvi put u Queenslandu i mogu vam reći da od provincija koje sam video, Queensland mi se najviše dopada za sad. Ne treba drugi da zavide zbog toga. Ja se bavim insektima i bavim se različitim invertebratima, životinjama, tako da je ovdje najbogatiji život tih organizama koje ja proučavam. Samo da na početku predstavim moju suprugu Nevenu, ako možeš ustani, i mlađeg sina Tasijana. Naš stariji sin je ostao u Kanadi da studira i zajedno smo dakle ovde i zahvalni smo organizatorima što su nam omogućili da budemo zajedno u vašoj sredini. Dakle, moja tematika kojom se bavim na javnim predavanjima je odnos nauke i religije. Dakle, čuli ste da sam ja biolog, međutim bavim se različitim temama u vezi prirodnih nauka i religije. Dakle, ja sam bio ateista do svoje 21. godine i pod teretom činjenica, naučnih činjenica i logike nisam imao druge nego da priznam da Bog postoji, da priznam da u Bibliji je zapisana istina i uz Božju pomoć da pokušam da živim hrišćanski život. Od tog vremena, kao bivši ateista, glavni cilj mojih predavanja je da ljudima koji ne veruju ili imaju sumnje pomognem da dobiju određeni broj informacija koje su zapravo najčešće cenzurisane u nauci. Današnja nauka je ateistička, evolucionistička i selektira informacije koje su dostupne javnosti. Tako da želim da ponudim neke informacije koje mogu pomoći ljudima da formiraju svoje verovanje. Dakle, ja nikoga ne nagovaram da bude hrišćanin kao što sam ja hrišćanin, ali imam tu potrebu i taj osjećaj da ljudima ponudim informacije, uglavnom naučne informacije, a onda pravim i vezu sa Biblijom, da vidite kako Biblija nije neka stara zatucana knjiga, mislim jeste stara, ali nije zatucana i tekako je naučna, da može svako da donese odluku šta će verovati. Zašto je to bitno? Teorija evolucije koja je danas dominantni pogled na svet, nam ne nudi dublji smisao života. Dakle, ako smo nastali spontanim prirodnim procesima, dogodilo se da sam se rodio, da sam živ, mogu ostaviti potomstvo i na kraju ću umreti i tu je kraj. Mi kao svesna, inteligentna bića imamo potrebu za dubljim smislom života i često ateisti kažu pa to je vaš problem, vi ste kukavice, ne možete da se suočite sa realnošću da ćete jednog dana umreti i to je kraj. Međutim, kad bi to bilo tako, ja kao bivši ateista govorim, ja bih to prihvatio. Međutim, toliki je broj činjenica koje ukazuju da je zapravo čovek stvoren od jednog višeg bića koje nam nudi večni život. To je jako bitna informacija za svakog čoveka da bar čuje tu informaciju i to je uglavnom glavni cilj koji ja imam u mojim javnim predavanjima, da ljudima dam informacije. Bog, ako postoji, ako verujemo ili ako ne verujemo u njega, dao je čoveku slobodnu volju. To je razlog zašto mnogi ljudi ne veruju. I tom slobodnom voljom svako može da donese odluku za sebe ako ima informacije. Ako nemate dovoljno informacija, onda je vrlo teško napraviti dobar zaključak. Ako možemo da krenemo na prezentaciju i da, ja sam čuo da sam dobio pokazivač. Ako možemo da stavimo prvi slajd prezentacije, to je to. Ja sam zamoljen od strane univerziteta na kome radim da uvek kažem da se izjasnim da govorim u svoje lično ime i ne zastupam evolucionističke stavove ustanove u kojoj radim, što na drugi način demonstrira tu cenzuru u današnjoj nauci. Dakle, čak ni u akademiji nemate slobodu da se izrazite ako
vaša ubeđenja nisu u skladu sa onim što je zacrtano. Druga informacija koju želim da podelim sa vama večeras je, ja često gostujem na različitim YouTube kanalima, mnogi od vas me znaju sa YouTube kanala, pre svega kanal Božidar Prgonjić, gde skoro svakog petka imamo emisiju. Ako niste zapratili kanal, zapratite, ali osim toga imam i svoj lični YouTube kanal za koji manji broj ljudi zna. On se zove Bug Philosopher i tu su uglavnom prilozi na engleskom, mada ima i na našem jeziku i ima mnogo priloga koji su muzički, kao intermezzo sa slajdovima iz moje kolekcije. Dakle, ja se bavim tropskim insektima i mnoge vrste su izuzetno lepe, bavim se njihovim šarama, tako da čisto za opuštanje, malo ko u današnje vreme je onako smiren i opušten, ako vas na poslu iznerviraju ili imate neke probleme, možete uključiti neki od ovih priloga i videti čudesa koja postoje. Dakle, svi slajdovi su iz moje lične kolekcije koju koristim u istraživanjima i često moji kolege biolozi nisu svesni šta sve postoji na zemlji, tako da, eto, i ako niste proučavali insekte, možete da se upoznate sa njima. Insekti su među najlepšim stvorenjima koja postoje. Ako mi ne verujete, pogledajte, dakle, na kanalu. Nekada ja pokušavam sledeći slajd da uključim, ali ne znam da li će funkcionisati. Dakle, ovo naše gostovanje kod vas je veoma kratko, dakle, tu smo 3 puna dana, skoro pa 4, ali je malo vremena da vam kažem sve što bih želeo da kažem. Osim toga, tu su i ljudi sa engleskog govornog područja koji bi voleli da me čuju. Postoji simultani prevod, ja se nadam da će biti uspešan. Imam mnogo toga da vam kažem, pa ne mogu dovoljno sporo da govorim, tako da neće biti lako prevodiocima, niti sa srpskog na engleski, niti sa engleskog na srpski sutra, ali eto, u kratkom vremenu smo saželi 4 teme u 2 miniserije. Obično su moje miniserije po 3 predavanja, ali ovde smo napravili 2 miniserije, jednu na srpskom, jednu na engleskom. Na srpskom jeziku će biti miniserija koja se bavi svetlošću. Neka bude svetlost, kako je u Bibliji opisano, stvaranje svetlosti, svetlila. Ona postoje čak i u živom svetu, među životinjama i među gljivama, o tome ćemo govoriti sutra prepodne, a večeras ćemo govoriti o svetlilima koje su na nebesima i uporediti naučne činjenice sa onim što Biblija kaže. Dakle, to je jedna miniserija, a druga miniserija će biti potpuno druga tematika na engleskom jeziku, bliža onome što ja predajem studentima, to je genetika i molekularna genetika, i govorit ćemo o DNK molekulu i značenju DNK kao informaciji života. To predavanje će biti na engleskom jeziku, mislim, uz mogućnost prevoda na srpski jezik. Dakle, večeras i sutra prepodne u 10 se bavimo svetlošću u stvorenom svetu i red je da počnemo sa prvim stihom Biblije. Dakle, kada otvorimo Bibliju, prvi stih u prvoj knjizi Mojsijevoj ili u Pustanju, prva glava, od 1. do 3. stiha je tekst, ali taj tekst kaže sledeće: u početku stvori Bog nebo i zemlju i reče Bog neka bude svetlost i bi svetlost. Ne znam da li ste razmišljali o svetlosti, ona je jako zanimljiv fenomen. Ja ću u najkraćim crtama da kažem par informacija iz fizike, čisto da se upoznamo sa svetlošću, ako smo zaboravili iz školskih dana što smo učili. Ne znam da li ste zapazili, svetlost uvek ima svoj izvor. Sunce ili lampa, ili uvek morate da imate izvor svetlosti, ili tako? Dakle, nije to neka visoka nauka, sad što vam govorim, prilično logično. Međutim, ateistička, evolucionistička nauka tvrdi da je prva svetlost, jeste čuli za veliki prasak ili Big Bang? Odjednom se pojavila svetlost nijotkuda. I ne samo svetlost, nego i materija i energija.
ako je to logično, ja sam nekada verovao kao ateista u to, ako je to logično, meni ne izgleda logično jer naše iskustvo kaže da svaka svetlost mora imati svoj izvor. Ne možete da imate prasak svetlosti bez izvora. Evolucionisti ne nude odgovor na pitanje šta je bio izvor prve svetlosti koja se pojavila u univerzumu. Biblija daje taj odgovor. Ako čitamo ovaj tekst, vidimo koji je izvor ili šta je izvor svetlosti. I reče Bog, neka bude svetlost. Dakle, Božja reč je izvor svetlosti. Nauka nema taj odgovor u teoriji velikog praska. Zatim, Biblija također kaže da je postojao početak materijalnog sveta, kaže u početku stvori Bog. To tvrdi i zvanična nauka, da je svet u kome živimo imao svoj početak. Ono što je razlika je datiranje vremena. Nauka kaže pre više od 13 milijardi godina, sad još više povećavaju taj broj na nekih 26 milijardi godina, a Biblija kaže pre 6000 godina. Međutim, jedni i drugi se slažu da je na početku bila svetlost i slažu se da univerzum ima početak. Tako da vidimo neke stvari u kojima se itekako dodiruju Biblija i nauka, u nekim drugim aspektima se ne dodiruju. Ono što je također zanimljivo, ja ću o tome govoriti sutra prepodne, dakle na samom početku Biblije imamo pojavu stvaranje svetlosti. Na samom kraju Biblije, o čemu ću govoriti sutra kada govorimo o živim bićima, ponovo, dakle u otkrivenju, na samom kraju otkrivenja, ponovo imamo svetlost, imamo sjajnu zvezdu danicu. Tako da je Biblija vrlo, vrlo zanimljiva po pitanju svetlosti i to ćemo detaljnije proučiti. Dakle, ja uvijek pravim vezu između nauke i duhovnosti, da vidimo da naučne činjenice imaju itekako značajan, dublji smisao. Par reči o prirodi svetlosti. Ova bela svetlost koju vidimo je polihromatska. Kada se bavimo bojama, temperama i akrilnim bojama i tako dalje, pa ih mešamo, pigmentne boje, onda znate koje 3 boje pomešate, uvijek ćete dobiti brown. Ako pomešate žutu i crvenu, dobit ćete naranđastu. Međutim, svetlost ne pravi boje tako. Bela svetlost u sebi sadrži svih 7 boja duginog spektra. I to je vrlo zanimljivo, jer taj dugin spektar koji mi možemo da vidimo, kako belo može da napravi sve boje? Kako iz beloga proizilaze sve boje? Ne znam da li ste o tome razmišljali. Dakle, nije u pitanju pigment. Nosilac svetlosti su fotoni, ako svetlost posmatramo kao čestice, ili zračenje, elektromagnetni talasi, ako je posmatramo kao talas. Tako da kažu ljudi da svetlost ima dualnu prirodu. Može da se ponaša kao čestica, može da se ponaša kao talas. Kako će se ponašati, zavisi od našeg eksperimenta. Ako postavite eksperiment da posmatrate svetlost kao česticu, ona će se ponašati kao čestica. Ako postavite eksperiment da otkrijete da je svetlost talas, bit će talas. Kako istovremeno svetlost može biti i talas i čestica? Dakle, 2 čudesne stvari u našem svakodnevnom životu. Bela svetlost sadrži sve boje i ta ista svetlost se ponaša i kao čestica i kao neki nematerijalna jedinica ili talas. Što se tiče boja, boje zapravo ne postoje. Boje stvara naš mozak. Ne postoji crvena boja, ne postoji zelena, plava. To su samo različite talasne dužine elektromagnetnog zračenja. Naše oči, mrežnjača, može da prepozna talasnu dužinu svetlosti i na osnovu talasne dužine svetlosti joj da boju. Tako da kada mi gledamo svet i svetlost koja se reflektuje recimo od vaše odeće, boje koje mi vidimo stvara mozak na osnovu različitih talasnih dužina.
Da se vratimo sada našoj temi, dakle to su neke osnovne stvari o svetlosti, da se vratimo našoj temi, a to je svetlost u kosmologiji i u astronomiji. Da vidimo nebeska tela, odakle poreklo njihove svetlosti. Ja sam već pomenuo veliki prasak, dakle na ovom slajdu vidite na početku veliki prasak, svetlost bez izvora. Kako to? Nelogično. Ali posle velikog praska, kažu evolucionisti, da je postojalo vreme tame. Dakle, ta svetlost je sevnula, ugasila se, zvezda još nije bilo. I to je bila neka era tame za koju ja mislim da oni smatruju da je trajala negde oko 400 miliona godina, da je bila tama, i onda su se pojavile prve zvezde. Kosmologija je prilično komplikovana, ja ne mogu da ulazim u pitanja porekla zvezda, ima jako mnogo o tome da se kaže, mogli bismo nedelju dana samo da govorimo o astronomiji i kosmologiji, ali generalno, kada pogledate zvezdano nebo, svetlost koju vidimo su zvezde. Dakle, vidimo izvore svetlosti i odakle ti izvori svetlosti, kako su te zvezde nastale. Evolucionistička nauka kaže kondenzovanjem materije. Materija se toliko zgusnula da je odjednom bljesnula svetlost. Ne znam da li ste ikada videli neku eksploziju, daj Bože da niste, ali u eksploziji se materija razleti na sve strane. Da li ste videli nekada da se ponovo sažme? Recimo razbijete čašu, da se ona ponovo skupi da bude jedna? Ne. Kada imate eksploziju, a veliki prasak je eksplozija, materija koja se razleti, ode na sve strane i više se ne sjedinjava. Ovde imamo drugu kontradikciju velikog praska, da posle tog velikog praska materija se odjednom sažima i to se toliko sažima da pravi grudve materije koje su toliko zgusnute i pod pritiskom da se u njima pojavila nuklearna fuzija, a kada se javi nuklearna energija, kao posljedicu ona zrači fotone, a fotoni su te čestice svetlosti. Tako da se odjednom pojavila svetlost i danas imamo univerzum koji ima svetlost. Mi živimo u svetu gde ima mnogo zagađenja, čak i svetlosnog zagađenja u velikim gradovima, tako da morate izaći izvan grada da biste vidjeli zvezde. Ja kad sam bio dete, posmatrali smo zvezde, u današnje vreme vrlo malo. Ljudi imaju vremena da gledaju zvezde, uglavnom svi gledaju svoje mobilne telefone, nažalost. I te zvezde formiraju galaksije i vidjet ćemo neke od tih nebeskih tela. Ponovo, dakle, kada čitamo taj tekst u Bibliji, da je u početku bilo svetlo, Bog kroz Bibliju stvara svojom rečju ili logosom. Vidjet ćemo, kada budem govorio na engleskom jeziku o DNK molekuli, govorit ćemo također o informacijama, o rečima. U DNK su zapisane reči, tako da možemo povezati teme koje su prilično različite u jednu koherentnu i logičnu sliku. Kada su istraživači pokušali da mapiraju nebo i da, dakle, ne samo zvezde koje vidimo, nego i galaksije, galaksije su ogromna jata zvezda, onda su zapazili da su zapravo nebeska tela, galaksije, formirane u 7 koncentričnih krugova, kao da imate 7 dana. Kada čitamo u Bibliji postanje, Bog stvara tokom 6 dana, 7. dana se odmorio i to stvaranje počinje periodom tame i onda je svetlost. Dakle, biblijski dan počinje od zalaska sunca. Prvo je tama, pa je onda svetlost. I nebeska tela, galaksije, formiraju, vidite ovde, kao neku metu. Galaksije, kada mapirate na nebu, one formiraju 7 zona, kao 7 koncentričnih krugova. Ali ono što je najzanimljivije, Zemlja je u strogom centru. Što teorija evolucije osporava. Evolucionisti kažu naša galaksija je negde u zapećku i tu u zapećku naše galaksije, naše sunce i tu smo mi potpuno nebitni. Njima je poenta da smo nebitni.
Ali kada mapirate nebo, vidimo da je zemlja na kojoj živimo u strogom centru. Biblija kaže da je u početku Bog stvorio nebo i zemlju, što znači da je zemlja referentni centar, referentna tačka sa koje možete da osmatrate simetrično čitavo nebo. I to ne žele da čujemo. Dakle, to su jedna od informacija koje evolucionistička nauka ne želi da čujemo. Kasnije, dakle, također u prvom poglavlju, Bog stvara svetlila, veliko i malo, veliko svetlilo sunce, malo svetlilo mesec i onako usput stvara i zvezde. Evo ja sam ovde crvenim obeležio i zvezde potpuno usput, nebitno u suštini, a te zvezde formiraju fantastičan univerzum u kome živimo. Način kako Bog stvara je fantastičan. Dakle, biblijski Bog kaže da je on beskonačno biće i svemoguće biće. Ako posmatramo svet u kome živimo, njegovu kompleksnost, recimo šta sve živi u moru, koliko lišća ima na drvima, ne znam da li ste primetili kada se vozite autoputem, koliko tih drva ima, pa na svakom drvetu lišće. Kako se to sve razvija samo od sebe? Da li ste razmišljali nekad o tome? Dakle, materija, svet u kome živimo, stvorenje, svedoči o jednom biću koje je beskonačno, svemoćno, samo treba da posmatramo delo. To je isto kao kada odete u galeriju i pogledate Monalizu. Na osnovu Monalize možete nešto da zaključite o Leonardo da Vinciju, da je bio genij, je li tako? Isto tako možete da pogledate cvet ili planinu ili more, pa da zaključite da onaj koji je to stvorio genije. I to genije koji prevazilazi bilo šta što čovjek može da uradi. Biblija otkriva sasvim jasno da je svet stvoren i otkriva autora tog sveta. Bog je stvorio svet. To su informacije koje nećete pronaći u nauci danas. I kaže, stvorio je veliko svetlilo sunce i malo svetlilo mesec. Naš mesec, kada je pun mesec, svetli, imamo i reč za to, tako mesečina. Kada je dovoljno svetlosti da možemo noću da vidimo. Pun mesec, mesečina. Biblija daje funkciju stvorenjima. Po teoriji evolucije mesec nema nikakvu funkciju. Međutim, biolozi priznaju da je mesec jako bitan za životne procese, jer mnogi ciklusi u prirodi imaju period od 28 dana, što su zapravo mesečeve mene. Smena dana i noći je jako bitna za mnoge procese i u svemu tome, osim gravitacije, svetlost meseca je jako bitna. Ja nisam bio na mesecu, ne mogu da vam kažem, ali astronomi i astronauti tvrde, kada su analizirali uzorke, da je površina meseca prekrivena mikroskopskim staklenim kuglicama. Što znači da mesec može da služi kao reflektor. Može da reflektuje sunčevu svetlost i da nas obasjava. Drugim rečima, mesec ima funkciju da bude malo svetlilo. Biblija govori o velikom i o malom svetlilu. To možemo da shvatimo u smislu intenziteta svetlosti, ali možemo da shvatimo i u smislu veličine nebeskog tela. Ono što je na zemlji, to ne postoji nigde drugde u sunčevom sistemu, iako planete sunčevog sistema imaju mnogo meseca, mnogo tih manjih nebeskih tela koje orbitiraju, nijedno od njih ne može da napravi totalno pomračenje sunca. Ne znam da li ste imali priliku da vidite pomračenje sunca. Dakle, kada mesec dođe ispred sunca i zakloni ga, površina meseca, koji nam je mnogo bliži od sunca, je tačno takva da može da formira totalno pomračenje u kome se vidi korona, dakle korona znači kruna. Ovih poslednjih godina smo imali neka negativna iskustva sa tim terminom, ali korona znači kruna
i vidimo kako se formira ta kruna. Ne postoji verovatnoća da na jednom mestu u sunčevom sistemu imate malo nebesko telo koje će tako da zakloni sunce da formira koronu. Drugim rečima, veličina kruga, površina kruga, sunca i meseca gledano sa zemlje se savršeno poklapaju. Vidimo da je taj stvoritelj istovremeno i matematičar koji nam daje različite znake na nebesima. Mesec je često znak određenih pojava o kojima Biblija govori. A što se tiče zvezda, ako ste malo čitali Bibliju, bio je jedan čovjek koji je prvi monoteista u poslepotopnom svetu, zvao se Avram ili Abraham, i on je poverovao Bogu koji mu se javio i na osnovu njegove vere Bog mu je rekao, to je bilo pre nekoliko hiljada godina, da će umnožiti njegovo potomstvo i njegovo potomstvo će biti kao peska morskog i kao zvezda na nebu. E sad, kada izađemo napolje kasnije, pogledajte na nebo, ne vidi se mnogo zvezda. Nema baš toliko mnogo zvezda. Kao da to nije neki veliki blagoslov što je Avram dobio. Međutim, broj okom vidljivih zvezda je negde oko 5000. Ali, kada usmerite teleskop na bilo koji deo neba, ovo je otprilike slika koju dobijete. Dakle, ogroman broj zvezda koje mi ne vidimo golim okom, ali su prisutne. I te zvezde, zapazit ćete, imaju svetlost i također ćete zapaziti da imaju različite boje. Što znači da su ta svetlila, Biblija kaže da Bog svaku zvezdu zove po imenu. Svako je dao ime. A ima ih 100 milijardi u našoj galaksiji. Samo u našoj galaksiji. Odakle izvor ove svetlosti? U zvezdama. Dakle, zvezde su sekundarni izvor svetlosti. I kada posmatramo, dakle, broj zvezda, tih koja je svaka od njih drugačija, one formiraju galaksiju. Galaksije su spirale i zanimljivo je da i DNK spirala, govorit ćemo u engleskim prezentacijama o DNK. Dakle, spiralna forma je vrlo zanimljiva u dizajnu i ona ima različite aspekte i evo možemo da vidimo u tekstu Psalam 147. kaže da izbraja mnoštvo zvezda i sve ih zove imenom. Ne znam koliko imena vaših prijatelja, rodbine i tako dalje možete da nabrojite, možda ćete skupiti 100 imena, možda 1000, svaka čast, ako neko zna 1000 ljudi. Bog po imenu zove 100 milijardi zvezda u našoj galaksiji i još mnoge druge. Kakav je to Ne samo da ih zove, nego ih i stvorio. I to stvorio ih je različite. Kako je mogao da stvori različite zvezde od eksplozije, od velikog praska? Eksplozija homogenizuje stvari. Kako možete da stvorite toliko različite zvezde, velike, male? Evo da vidimo raznovrsno zvezda, ovo je naše sunce, veliko svetlilo, ali naše sunce je vrlo malo u poređenju sa nekim drugim zvezdama. Ovde ga vidite, evo naše žuto sunce, u poređenju sa nekim drugim zvezdama unutar naše galaksije. Izgleda malecko kao što je Zemlja mala naspram sunca. Neću ulaziti u detalje, tu su imena različitih zvezda, crveni džinovi i tako dalje. Svaka zvezda je drugačija. Svaka zvezda, kao što mi imamo otiske prstiju, tako koji su jedinstveni, svaka zvezda ima jedinstveni hemijski otisak. Svaka zvezda ima drugu kombinaciju elemenata koji joj daju drugačiju svetlost. I to je generalni princip dizajna. Bog stvara neponovljive stvari. Galaksija Mlečni put, dakle mesto u kome živimo, evolucionisti kažu tu smo mi negde u zapećku, međutim Zemlja je referentno mesto i vidjet ćete naučne dokaze za to. Zemlja je u strogom centru univerzuma.
Nemojte da vam prodaju priču kako je Zemlja beznačajno mesto. Zemlja je najznačajnije mesto u materijalnom univerzumu. I mi koji živimo na Zemlji smo državljani najznačajnijeg mesta u univerzumu. Vidjet ćemo razloge zašto je to tako kasnije. I ovdje su neki statistički podaci. Dimenzije galaksije u kojoj živimo su takve da vam treba 100.000 godina da se krećete brzinom svetlosti, koja je 300.000 km u sekundi, da biste došli s kraja na kraj naše galaksije. Međutim, kada usmerite teleskope, sad ima jako moćnih teleskopa koji su u zemljinoj orbiti, pošto atmosfera treperi i pravi probleme da izoštrimo sliku na udaljena nebeska tela. Kada vidite dakle, stavite teleskop da slika na dugoj ekspoziciji deo neba, mali kvadratić gde nema ni jedne zvezde. Videli ste malo pre kako su guste zvezde blizu centra naše galaksije, ali ako usmerite negde gde ne možete ništa da vidite i stavite na dugu ekspoziciju, dobit ćete ovo. Ponovo svetlost, ali ovde ove tačke koje izgledaju kao pojedinačne zvezde, nisu pojedinačne zvezde, nego su galaksije. Svaka od njih ima milijarde zvezda. Tako da ako želite, mi kada kažemo da je Bog beskonačan, da je Bog svemoguć, to su iracionalni pojmovi koje mi olako izgovorimo. Ali kada pogledate stvorenje koje je taj Bog stvorio, nebeska tela, onda vidite praktično šta znači beskonačno i šta znači svemoguće. Kako je to sve moglo da nastane samo od sebe? Dakle, imamo dve opcije. Ili je neko stvorio te milijarde galaksija sa milijardama zvezda, ili su nastale spontano, same od sebe. Da li stvari nastaju spontano? Ste vidjeli neki automobil da nastane spontano, sat? Da li stvari nastaju spontane same od sebe? Ateistička nauka pokušava da nas ubeđuje da smo mi, sve oko nas, na ovoj maloj planeti Zemlji i ceo univerzum nastali spontano. Logika je srž nauke. Današnja nauka odbacuje logiku. Kad bi prihvatila logiku, svi naučnici bi bili vernici. Dakle, ovo je samo jedan mali detalj neba i moguće je da mi vidimo više galaksija nego što ih zapravo ima. Pre neki dan sam bio u jednom liftu koji je bio sav u ogledalima i kada se lift zatvori, vidite svoju sliku desetinama puta zbog ogledala koja šalju sliku s jedne na drugu stranu. Moguće je da mi vidimo više galaksija nego što ih ima. Recimo na ovom primjeru možete da vidite, mogu ljudi da kažu, dobro, Tomo, ja se slažem sa time, to jeste jedna opaska koja je na mestu. Da li si ti kad video sve te galaksije? Nisam ih video. Dakle, ja moram da verujem naučnicima da postoje milijarde galaksija. A znam da moji kolege često olako daju određene izjave. Međutim, postoji jedna galaksija koju možemo da vidimo golim okom. Jedna jedina galaksija koja je naš prvi komšija. A to je galaksija Andromeda. Dakle, naš Mlečni put mi vidimo samo jedan krak koji zovemo Mlečna staza. Kada je stvarno tamno nebo, možete da vidite Mlečnu stazu. To je samo jedan spiralni krak naše galaksije. Ali Andromedu vidimo celu. I ta Andromeda ima prateća jata zvezda koja kada pogledate u daljinu teleskopima, postoje druge galaksije koje imaju slični efekat. Pa neki kažu to je zapravo lik u ogledalu. Moguće je da vidimo više galaksija nego što ih ima. Ali bez obzira na to i dalje su u pitanju milijarde galaksija. A znamo da je galaksija izgrađena od ogromnog
broja zvezda. Evo malo da vidimo raznovrsnost galaksija. Većina njih su spiralne i ponovo ako idemo od eksplozije, ako je eksplozija formirala galaksije, one rotiraju, dakle galaksije rotiraju sporo. Trebalo bi da ima podjednak broj galaksija koja rotira u smeru kazaljke na satu i broj galaksija koje rotiraju u suprotnom smeru. Ali nije baš tako, evo naučnici, da vidimo nekoliko primjera galaksija. Ponovo, kao što je svaka zvezda drugačija, tako i svaka galaksija drugačija. I Biblija govori o večnom životu. I mene često pitaju ljudi, imat ćemo priliku za pitanje i odgovore, šta ću da radim u večnosti? Znaš šta je večnost? Pa dosadno. Šta da radim u čitavoj večnosti? Pa evo za početak da obiđemo svaku galaksiju. Pa onda da izaberemo koliko ćemo zvezda od tih 100 milijardi zvezda u proseku u svakoj galaksiji obići. Većina njih ima planete i tako dalje. Za početak. Meni je sasvim dovoljno da proučavam insekte. Preko 1 milion do sada opisanih vrsta i računa se da ih ima oko 10 miliona. Ne moram da odem dalje od zemlje. Tako da, ko se brine šta će raditi u večnosti, materijalni svet, ovaj sada u kome živimo, je skoro pa beskonačan. A Bog obećava novo stvaranje, još boljeg sveta. I ako nam dosadi jednog dana, može da stvori čitav novi univerzum. Da istražujemo dalje. Ako ne volimo istraživanje, za svakoga ima po nešto. Evo da vidimo dakle nekoliko slika. Te magline koje vidimo zapravo, svaka ta tačkica u maglini je pojedinačna zvezda. Svetlost, dakle danas govorimo o fizičkoj svetlosti, ne o živoj biološkoj svetlosti, ima u Bibliji još jedan aspekt koji je jako bitan. Dakle, ako sad skrenemo pogled sa neba, sa galaksija i gledamo atmosferske pojave, onda ćemo vidjeti dugu. U 1. Mojsijevoj 9. glava, 12. i 13. stih, nakon potopa, Bog govori o dugi koju je stavio na nebo. I reče Bog, evo znak zaveta koji postavljam između sebe i vas i svake žive tvari koje je s vama do veka, metnuo sam dugu svoju u oblake. Čija je duga? Duga je Božija. Mnogi pokušavaju da neke od Božjih simbola prisvoje, duga pripada Bogu. Duga ima 7 boja, 7 je broj savršenstva. Da bude znak zaveta između mene i zemlje. Ko je autor duge? Bog. Šta je duga? Znak zaveta. Bog je napravio mnoge zavete, Biblija je podeljena na stari i novi zavet, ali postoje mnogi zaveti. Vi lično možete napraviti lični zavet sa Bogom. To nazivamo krštenje. Jedan od tih zaveta jeste i duga. I upravo ono što vidimo, da bela svetlost, sa kojom smo počeli u uvodu, polihromatska svetlost, kada kišne kapi osvetli sunčeva svetlost, onda se formira efekat duge, upravo ono što smo vidjeli kroz prizmu. Dakle, kada propustite belu svetlost kroz prizmu, onda se ona raziđe na dugin spektar. Tako je u prirodi Bog postavio dugu kao znak i ta duga ima 7 boja. U današnje vreme Bog je dao slobodu svakome, svako može da izabere svoje opredeljenje, ja ne govorim protiv toga apsolutno, ali treba da obratimo pažnju da ljudi koji su uzeli za sebe simbol duge, da pokažu raznovrsnost među ljudima, taj simbol nema 7 boja. Da li ste primetili? Ima 6 boja. Da li znate koja fali, koja nedostaje? Tamno plava, dakle, tamno plava. Tamno plava boja ima simbol, svaka boja ima neki simbol. Tamno plava je boja duhovnosti, ako niste znali. Dakle, duhovnost je isključena iz ove duge novog svetskog poretka koja ima 6 boja umjesto 7.
Dakle, to ipak nije, često ljudi kažu određeni ljudi su ukrali od Boga simbol. Nije u potpunosti, dakle, izbacili su jednu boju. Ne možemo nikoga da optužimo da je ukrao dugu, ne. Duga pripada Bogu. Ali je vrlo zanimljivo koja boja nedostaje. Boja koja simboliše duhovnost. Ako se vratimo tekstu, dakle u početku stvori Bog nebo i zemlju i reče Bog neka bude svetlost i bi svetlost, postavlja se pitanje izvora te svetlosti. Dakle, zvezde i galaksije su izvor svetlosti. I kada razmišljamo o tome, vrlo je neobično i nelogično. Ako prihvatamo teoriju evolucije, najjednostavnije objašnjenje bi bilo da se svetlost nikada ne bi pojavila. Postojao bi samo večna tama, neke čestice koje se raspršile po univerzumu i to bi bilo sve. Činjenica da postoji svetlost je najveće čudo. Činjenica da mi možemo da vidimo boje je još veće čudo. Jer ne samo da svetlost postoji, osoba koja ne može da vidi, slepa osoba, možete samo da opišete kako izgledaju boje, oblici i tako dalje. Ne samo da je Bog stvorio svetlost, stvorio je i način kako stvorenje može da vidi tu svetlost. I o tome ćemo govoriti sutra prepodne. Ja sam krenuo da govorim o galaksijama, dakle, spiralne galaksije se okreću, rotiraju i trebao bi da bude, ako je po principu verovatnoće, podjednak broj galaksija koje rotiraju u smeru kazaljke i suprotno. Međutim, evo, naučnike nije mrzelo, pobrojali su broj galaksija i mnogo je više, dakle, postoji nesrazmera na severnom nebu po broju galaksija koje se okreću na jednu stranu i na drugu stranu. Što znači da je neko stvorio univerzum, neko ko nije homogenizovao sve, nego neko ko voli da stvara razlike. Inače bi ceo svet bio kao smuti, ne znam da li ste pravili nekad smuti, pa stavite u blender i sve je homogenizovano, sve isto, nema raznih boja, smuti je ili žut ili je zelen, nemate slojeve, nivoje i tako dalje, zato već morate da se potrudite malo više. Kako su evolucionisti došli do zaključka o velikom prasku? Nikoga nije video, pošto je bio pre mnogo milijardi godina, prema tome posmatranje nije moglo da bude primenjeno. Morali su da koriste posrednu metodologiju. Ovdje vidite objašnjenje Dopplerovog efekta, dakle bio jedan naučnik Doppler, koji je objasnio shift ili pomak svetlosti, koji je baziran na fenomenu, fizičkom fenomenu prostiranja talasa koji imaju svoj izvor. Zvučni talasi, kao mehanički talasi, isto imaju svoj izvor, dakle helikopter. Ako imate posmatrača i helikopter stoji u mestu, imat ćete ujednačen zvuk. Ako helikopter ide prema vama, imat ćete piskaviji zvuk. Ako ide od vas, imat ćete dublji zvuk. Slična stvar je ako stojite na železničkoj stanici i prolazi voz i trubi sirena. Kada ide prema vama, oštriji je, viši je ton, kada prođe, dublji je ton, zato što je brzina objekta bliska prostiranju zvuka. I onda se sabijaju zvučni talasi ili se šire. I to menja dubinu tona koji čujete. Po istom principu, ako posmatrate svetlost kao talas, dakle evo ovdje je jedna primjena, ne posmatramo je sad kao česticu, nego kao talas. Taj talas, kao i zvučni talas, ako svetlosni izvor ide prema vama, onda ćete imati plavi pomak, jer talasne dužine će biti sabijene. Plava svetlost ima manju talasnu dužinu od crvene svetlosti koja se širi. Ako objekat ide od vas, imat ćete crveni pomak. I Doppler i neki drugi, dakle neki astronomi su proučavali da li galaksije imaju crveni pomak i zaključili su da galaksije imaju crveni pomak, što znači da se udaljavaju od Zemlje. Ali nisu priznali, ako se sva nebeska tela udaljavaju od Zemlje, onda Zemlja mora da je u centru.
nego kažu ne, mi smo na površini balona pa se i dalje sve udaljava jedno od drugog. Međutim, ako vidimo plavi pomak, onda je to nebesko telo koje se približava. Isus je rekao da će on doći sa svojim anđelima, pa ako vidite na nebu plavu zvezdu, to znači da je nebesko telo koje se brzo približava zemlji. On za sebe u otkrivenju na kraju kaže da je svetla zvezda Danica. Nebeska tela, da bi imala crveni pomak, moraju da se kreću jako velikim brzinama, barem 10% brzine svetlosti. I na osnovu tog crvenog pomaka su ljudi zaključili da ako se sve udaljava, nekada je sve moralo da je jako blisko. Drugim rečima u jednoj tački, pa prema tome moraju da bude veliki prasak. Takav način razmišljanja je prilično neozbiljan i nenaučan. Jer mi isti fenomen možemo da objasnimo na različite načine. Ne znači da je svaki način ili da je jedan način tačan. Da li postoji alternativno objašnjenje? Da li postoji izuzetak? Ako postoji izuzetak, ne možemo da kažemo da se univerzum širi. Možda je univerzum statičan, a nebeska tela i dalje imaju crveni pomak. Ne zbog njihove brzine, nego zbog greha koji je ušao u svet i raspadanja koje je ušlo u svet. Sutra ću govoriti o živoj svetlosti i vidjet ćete da je čovek kao vrsta doživeo crveni pomak, koji nema nikakve veze sa galaksijama i zvezdama, ali ima veze sa grehom. Greh kao prekršaj Božijeg zakona se ogleda u materijalnom svetu, ne samo na čoveku. Ogleda se u životinjama koje jedu jedne druge, u otrovnim životinjama, u parazitima, ali se isto tako ogleda i na nebesima gde vidimo crveni pomak. Nemojmo prihvatiti jedno objašnjenje ako postoji izuzeci koje to objašnjenje ne može da objasni. Evo jedan stručni rad gde su iskreni istraživači posmatrali nebeska tela, galaksije, koje su fizički povezane, a imaju ogromne razlike u crvenom pomaku. Što znači da crveni pomak nije proizvod udaljavanja, nego nešto drugo izaziva crveni pomak. Evo možete ovdje vidite nebeska tela koja su fizički povezana i imaju različite crvene pomake. Dovoljan je jedan ovakav primer da oborite kompletnu teoriju velikog praska. Često se hrišćani zbune, evolucionisti nam daju te neke teorije koje zvuče bombastično i ljudi prihvate te teorije, ali kada malo začeprkate po površini, vidjet ćete da su to kule od karata. Samo treba da znamo metodologiju i treba da znamo informacije. Velikog praska nikada nije bilo. Ali bilo je nešto drugo. Bio je moment u kome je Bog rekao neka bude svetlost. I bi svetlost, kako Biblija kaže, i ta svetlost, prva svetlost pre zvezda, koja je izvor sam Bog, je bljesnula pre nekih 6000 godina. Ne znam da li ste nekada uključili lampu ili svetlo pa isključili, imate osjećaj još uvek, naša retina, kao da je još tu svetlost, malo vidite. Tako isto na nebu, svetlost koja je bljesnula prvog dana stvaranja, kada je Bog rekao neka bude svetlost. Ta svetlost, nakon 6000 godina, još uvek odjekuje jer je svetlost talas. A talasi lelujaju, ne znam da li ste vidjeli, kako ili koncentrično se šire ili lelujaju. I još uvek imamo zapis, imamo odjek svetlosti stvaranja, koja može da se vidi na nebu, međutim evolucionisti je tumače drugačije. Oni kažu to je svetlost velikog praska za koju ne znamo šta je bilo izvor svetlosti, ali je vidimo još uvek. Zašto? Zato što širom sveta, gde god uperite aparaturu na nebo, ne gledate zvezde, ne gledate galaksije, nego gledate pozadinu svega, kao na platnu, umetničkom platnu. Pozadinu čitavog univerzuma
postoji zračenje. I to je takozvano pozadinsko zračenje, kome izvorni su zvezde i galaksije. I pozadinsko zračenje je prvi put, Penzias i Wilson su ga prvi put posmatrali sa Zemlje 1965. godine. I pošto su otkrili pozadinsko zračenje, ponovo jednostrano tumačenje činjenica, kao i crveni pomak, zaključili su to je dokaz velikog praska. Da imamo nezavisni dokaz velikog praska. Ne, to je nezavisni dokaz stvaranja. Prvobitne svetlosti, ne eksplozije. Prvobitne svetlosti. Pošto oni veruju da je bila eksplozija, ta eksplozija bi trebala da je savršeno homogena, da nema delova koji su topliji i hladniji. Pozadinsko zračenje mislim negde oko 4 stepena Kelvina, dakle nije apsolutna nula, ima neku svoju toplotu, ali ti njihovi prvi zapisi su pokazivali jednu vrlo nezgodnu stvar iz 1965. Pokazivali su jednu malu crticu koja pokazuje višu temperaturu, a trebalo bi da je potpuno homogeno. I ta mala crtica je tačno na ekvatoru neba, što ukazuje da je Zemlja u središtu univerzuma. A Biblija kaže u početku stvori Bog nebo i zemlju. Samo ako je Zemlja u strogom centru univerzuma, možete da vidite ovakvu anomaliju. I onda su rekli to je anomalija, kasnije su je prozvali osovina zla ili axis of evil, kada je predsjednik George Bush krenuo rat protiv Iraka. Onda je kazao to su osovine zla i onda su tamo ih probili i kradu im naftu, što obično radi zapadni čovjek u ostatku sveta, ali ostalo je to osovina zla. I to se svidelo ateističkim naučnicima i onda su prozvali ovu anomaliju u pozadinskom značenju osovina zla. Zašto? Zato što podsjeća da je univerzum stvoren, da nije nastao eksplozijom, nego je neko stvorio univerzum. A ateisti ne vole Boga. Po njima, ako postoji, on je zao. Tako da su to nazvali osovina zla, ali su se nadali da je možda još uvek samo neki artefakt, neka greška u merenju, pa su onda ponovili merenja. Dakle, prva merenja su bila 1965. 1992. godine su poslali satelit, Kobe, da meri pozadinsko zračenje. I ona tanka bela crta je sad postala debela crvena crta. Jao, lele. Dakle, milione dolara su uložili da dokažu veliki prasak, ali nebesa kazuju slavu Božiju, to je rekao David, je li tako? Nebesa kazuju slavu Božiju, ne kazuju slavu evolucije. I onda su još jednom pokušali sa još preciznijom aparaturom 2001. godine i onda su precizno mapirali nebo i ponovo su dobili tu crvenu prugu, što znači da je Zemlja u strogom centru univerzuma i nazvali su to Axis of Evil i tu su prestali da finansiraju projekat, stavili su to onako kao kad muškarac pravi spremanje u kući, pa ne znate šta ćete s prašinom, pa ispod tepiha, da se ne vidi, bitno je da se ne vidi. Bukvalno tako su rekli, ima mnogo kosmičke prašine u svemiru, pa je to proizvodi efekte, nećemo više da se bavimo ovom temom. Tako da su nakon miliona dolara odustali od dokazivanja velikog praska na ovaj način. Evo i ovde vidite kako sve preciznije i preciznije su otkrili anomaliju koja svedoči, oni ne priznaju to, ali ta anomalija zapravo svedoči da je Zemlja u strogom središtu univerzuma i ne samo to, nego u ekvatoru nema najduži, najkraći dan, ali ako ste na severnoj i na južnoj hemisferi, imate tokom godine najduži, najkraći dan, čak i dani ekvinoks i dakle najduži, najkraći dan se slažu sa čitavim nebesima. Kako je moguće da je Zemlja sinhronizovana sa čitavom sferom neba ako nije postojala kao referentna tačka na samom početku stvaranja? U početku stvori Bog nebo i zemlju.
Taj Mojsije koji je napisao Postanje, svakako nije napisao svojim umom, toliko su zgusnute naučne informacije u tom tekstu, da je neverovatno, i još stihovi. Poezijom je opisao višu nauku nego što današnja ateistička nauka može i da pojmi. Poezijom. Prava nauka jeste poezija. I to je božanska poezija koja je zapisana u Bibliji. Biblija je tekako naučna knjiga jer postoji prava nauka i postoji pseudonauka koja se predstavlja kao nauka, a odbacuje logiku. I evo vidite, taj axis of evil ili osovinu zla, kada se podvuče crta i analizira, vidite nekoliko tačaka koje označavaju zapravo spring equinox, fall equinox, radnodnevice, pa onda najkraći, najduži dan, što bi bilo apsolutno nemoguće ako Zemlja nije u strogom centru materijalnog univerzuma. Ako prihvatimo žrtvu Isusa Hrista, ako prihvatimo da je pre 2000 godina Stvoritelj se otelovio kao čovek i umro na krstu Golgote, nema boljeg mesta gde je Spasitelj mogao da spase svet. Planeta Zemlja je u strogom centru materijalnog sveta. Naš svet je mnogo bitniji nego što evolucionisti koji pokušavaju da nas ubede da Boga nema tvrde. Osim toga, najstariji megalitski spomenici, piramide, Stonehenge, koji sam imao prilike da vidim, svi su orijentisani tako da ukazuju i na ekvinoks, na ravnodnevnicu, i na najduži dan, na najkraći dan, i također su orijentisani po stranama sveta. Te strane sveta koje smo uzeli za Zemlju, sever, jug, istok, zapad, ne važe samo za Zemlju, pošto je Zemlja u strogom središtu univerzuma, važe za ceo univerzum. I to su stari narodi očigledno znali i to su upisali u kamene spomenike, jer su znali da će buduće generacije usled mutacije i svega ostalog zaboraviti istinu, zaboraviti važnost čovečanstva, pa su u kamen urezali astronomiju, a mi smo ipak zaboravili. Na svu sreću imamo Sveto pismo, tako da nam je Bog to ostavio. Evo, u najkraćim crtama da vidimo još jedan problem ateističke kosmologije, a to su asimetrične magline. Na nebu, kao neki vatromet, ne samo da postoje pojedinačne zvezde, postoje i magline koje su fantastične. Evo da vidimo nekoliko primjera maglina koje su asimetrične, ne bi mogle da postoje da su u pitanju prirodni procesi. Ja ću samo ukratko proći. Koga zanima može da vidi tačno koje su imena maglina, ali fantastično šarenilo boja koje postoje u univerzumu na određenim mestima. Las Vegas, bleda slika, ovde Makao je bliži, ali ako zaista hoćete vidjeti raskoš, sačekajte još koju godinu, pa će sam Stvoritelj da nam pokaže izbliza šta je sve stvorio, kakve magline, kakve boje. I, dakle, Psalam 19. prvi stih, zapamtite dobro, taj 19. psalam koji je tekako naučan, jer kada vidimo pozadinsko zračenje, i sve zvezde i sve magline zaista nebesa kazuju slavu Božiju i dela ruku njegovih glasi svod nebeski. David nije imao teleskope, pogotovo nije imao teleskope postavljene u orbiti, visoke rezolucije, ali je Duhom Svetim video istinu i ta istina stoji čvrsto naspram svih naučnih teorija. Jedno su naučne činjenice, a drugo su naučne teorije. Naučne teorije mogu da budu zabluda, naučne činjenice nikad nisu zabluda. I neke od tih maglina izgledaju kao kapije. Biblija govori o nebeskim kapijama. U Orionu, u maglini Orion je jedna od tih nebeskih kapija u kojoj anđeli pevaju o Bogu i kroz koju će verovatno doći na zemlju nebeski Jerusalim o kome piše Otkrivenje. Jedna od tih maglina, vrlo zanimljivo, ateisti koji ne veruju u Boga često daju imena vezana za Bibliju. Jedna od tih maglina, ova ovde, je nazvana Božje oko.
God's eye. I zaista izgleda kao nekakvo oko. U današnje vreme, dakle, prepoznajete Nikolu Teslu, ovdje drži jednu lampu koja nije uključena, nema kabel, nego jednostavno generiše svetlost. On se bavio svetlošću, dakle, munje i sve to je svetlost. Otkrio je da elektromagnetna svojstva itekako proizvode svetlost. Međutim, u današnje vreme ateistička kosmologija je prognala elektromagnetizam iz astronomije. Skoro da se ne govori o elektromagnetnim svojstvima univerzuma. Ne samo Nikola Tesla, mnogi istraživači su otkrili da univerzum ima elektromagnetna svojstva. Ovdje kod vas, ako odete još na jug, prema Antarktiku, možda u Tasmaniji se verovatno vidi, južna polarna svetlost, aurora australis. Kod nas u Kanadi se vidi aurora borealis. Ovo je, dakle, ta severna polarna svetlost, gde čestice ionosfere, ozračene visokim energijama sa sunca, fluoresciraju. Dakle, nebesa fluoresciraju kao neka draperija. To nije duga, to je neki drugi znak na nebu koji nam je Bog dao, ali postoje magnetna svojstva. Zemlja ima magnetno polje, sunce ima magnetno polje. I evo ovdje, recimo, kada gledate eksplozije na suncu, protuberanse, tu tačno imate severni i južni magnetni pol. O tome se vrlo malo govori u ateističkoj nauci. Kada uporedimo ovu maglinu koju smo videli sa elektromagnetnim svojstvima koje možete u lampi da napravite, nekad se prodaju te sferne lampe, pa pravi kao munje, pa onda još stavite ruke, pa mi provodimo struju. Onda se vidi da zapravo nebesa imaju elektromagnetna svojstva. Nije samo gravitacija, svi nam pričaju gravitacija je mnogo bitna. Ne, univerzum u kome živimo ima elektromagnetna svojstva. Ja sam za kraj ostavio jedno sazvežđe, a to je sazvežđe Plejade ili Vlašići. Ne znam da li se vide sa vašeg južnog neba. Znam da se Orion vidi. Vidi se i sa severnog i sa južnog neba. Za Plejade nisam siguran, mogu da se konsultujem posle sa ljudima koji se bave astronomijom. Uglavnom, sa severnog neba se vidi jedno sazvežđe koje ima nekoliko zvezda koje su zajedno. Sad, naš sunčev sistem ima jednu zvezdu i onda planete gravitiraju okolo, kruže. Međutim, u sazvežđu Plejade nekoliko zvezda, koja svaka ima gravitacioni uticaj, a verovatno ne samo gravitacioni, nego i elektromagnetni uticaj, su tako povezane da je stabilno, dakle ima nekih 11 većih zvezda, tu su imena, ne morate da zapamtite, neću vas preslušavati sutra, da li ste, ne znam ih ni ja, to samo Bog po imenu zna zvezde, sve njih. Naš um je suviše mali da bismo spakovali te informacije, ali svaka zvezda svojim uticajem je tako izbalansirana da stabilno veže gravitaciono sve druge zvezde, tako da konstantno postoje Vlašići ili Plejade, nisu se razletele na razne strane, nego drže jedna drugu zajedno. Kakav um je potreban da izmerite mase tih zvezda, da ih postavite na različita rastojanja, da bi one mogle da funkcionišu kao jedna zajednica koja je stabilna kroz vreme. Naučnici su, ovdje možete da vidite, ne znam da li možemo da aktiviramo, ovo je mala animacija, ne znam da li mogu ljudi koji ne možete. Ako ne možemo ovu animaciju, vjerojatno ni sutra, imam neke kratke filmove, vidjet ćemo da li ćemo uspeti da ih snimimo. Uglavnom, kompjuterska animacija, proračuni pokazuju da Plejade, ovo su Plejade, se ponašaju stabilno kroz milione godina. Tako su izbalansirane njihove gravitacije da neće se raspršiti, neće odleteti, nego su stabilne
zajedno. Sad, zašto vam ja pričam ovo? Zašto sam baš izabrao Plejade? Pa zato što su spomenute u Bibliji, u knjizi o Jovu. I u knjizi o Jovu, koja je jedna od najstarijih knjiga u Bibliji, 38. glava, 31. stih, kaže sljedeće. Možeš li svezati miline, to je prevod Daničić Karadžić, nije baš najsjajniji prevod. Možeš li svezati miline? Jer Daničić i Karadžić nisu znali za gravitaciju. A te miline, recimo u New King James verziji, na engleskom, su prevedene kao sweet influence. Da li možeš svezati sweet influence, uticaj zvezde na zvezdu, Vlašićima ili Plejadama, ili sveze štapima razrešiti? Štapi su veliki medved, jedno drugo sazvežđe. Dakle, Bog, stvoritelj, postavlja pitanje Jovu. Da li možeš svezati miline Vlašićima? Da li možeš da izbalansiraš gravitacioni uticaj ovih zvezda, da su povezane zajedno u zagrljaj kroz eone? Jedno od pitanja, naučnih pitanja koje je Bog postavio Jovu. I posle Jov kaže, evo, učutaću. Govorio sam, ali sad vidim da sam trebao da ćutim i da prihvatim ono što Bog kaže. U Otkrivenju, 22. glava, 16. i 20. stih, kaže sljedeće. Dakle, Biblija počinje sa stvaranjem svetlosti i na kraju Biblija otkriva da je osnovni izvor svetlosti pre zvezda, pre meseca, sam Bog, sam stvoritelj. I kaže sljedeće, ja Isus poslah anđela svojega da vam ovo posvjedočim u crkvama. Ja sam koren i rod Davidov, a znate Davidovu zvezdu. Jer znate na izraelskoj zastavi koje boje Davidova zvezda? Da li je slučajno plava? Oni imaju svoje razloge zašto je plava zvezda, ali i Bog ima svoj razlog. Kada se svetlost kreće prema vama, nema crveni pomak, nego ima plavi pomak. Spasitelj će doći po svoje u trenucima kada ovaj svet bude umirao. Jedino je na nama da slobodnom voljom izaberemo da li ćemo se pouzdati u njega i da li ćemo čekati tu zvezdu danicu spasenja. Govori onaj koji svedoči ovo. Da, doći ću skoro, amin. I apostol Jovan odgovara, da dođi Gospode Isuse. Pravi iskreni hrišćani svih vekova su čekali drugi dolazak našeg spasitelja. I to pogotovo u današnje vreme. Vidimo svi da je svet pri kraju. Treba da radimo, svi mi koji verujemo u Boga i u njegovo spasenje, da čekamo dolazak zvezde danice. Plave zvezde koja će se pojaviti na nebu, ali bit će jedna lažna plava zvezda. Pa gledajte neke od mojih predavanja koja su nedavno postavljena na YouTube. Da se ne bismo prevarili, jer je Isus rekao, pazite se da vas ko ne prevari. Kada su ga učenici pitali o njegovom drugom dolasku, prvo što je rekao, pazite se da vas ko ne prevari, jer će doći lažni Hristosi pre pravog. Da bismo prepoznali pravog, treba da smo u kontaktu sa njim, kroz proučavanje, kroz molitvu, kroz svakodnevni život. Hvala vam na pažnji. Mi se zahvaljujemo profesoru Terzinu za ovo zanimljivo izlaganje. Vjerujem da smo naučili nešto novo, ali evo sada je vreme da ukoliko ima nekih pitanja, to uradimo. Zamolit ću redare ako mogu samo da pokupe ove listiće koje smo podelili. Ako ima, znači zadržat ćemo se još neko vreme sa pitanjima i odgovorima. Znači, hteo bih da vas podsjetim, sutra ujutro u 10 sati profesor će imati drugo predavanje, također će govoriti o svetlosti, a u 11:30 će govoriti na engleskom jeziku, svoju tematiku govorit će o DNK i također u 5 sati popodne će govoriti na engleskom jeziku, što će biti
prevođeno na srpski jezik. Svi vi koji, kao što sam rekao, ste prvi put na ovakvim predavanjima, javite se da vam damo nešto što smo spremili za vas. I ukoliko želite da imate neku od knjiga profesora, molim vas također da se javite. Evo, dobili smo jedno pitanje. Nekoliko. Prvo pitanje, kako stiže voda iz korena do vrha drveta? Kakav je to sistem pumpe? To su kapilarne sile, dakle učili smo to u srednjoj školi, ne znam, smo zaboravili ili nismo. Kapilarne sile, dakle koren drveta koji se jako raširi, razgrana, upija vodu, vlagu iz zemljišta i kroz sudove koji imaju jako mali prečnik, kapilarnim silama povlači tu vodu prema gore, prema listovima, i sad zamislite sekvoju ili eukaliptus, da budemo više ovde australijski orijentisani, neki eukaliptusi mogu da narastu do 100 metara visine. Zamislite sad to drveće koje vuče vlagu iz zemljišta na visinu od 100 metara, a nema srce. Žirafa ima srce i to srce pumpa krv. Drveće nema srce. Kapilarnim silama vuče vodu i da biste razumeli kapilarne sile, samo naručite limunadu i slamčicu stavite unutra, ali da je providna slamčica, i vidjet ćete da je nivo vode u slamčici viši nego što je u čaši. Uvijek je malo viši, ali slamčica je prilično debela. Ako imate tanak sud, razlika u visini je mnogo veća. Zašto? Zato što su molekuli vode naelektrisani. Voda je u suštini polarni molekul, deo gde je vodonik, H2O, deo gde je vodonik je više pozitivno naelektrisan, deo gde je kiseonik je više negativno naelektrisan. Tako da se molekuli vode međusobno privlače, pozitivno sa negativnim, i kada imate sud koji je jako tanak, onda to privlačenje ne samo međusobno, nego i sa zidom suda se privlači i voda se penje. A uz to, da bi se popela mnogo višlje, treba da imate vakum. Ne znam da li ste nekad u špric stavljali tečnost. Povučete, napravite vakum i kad napravite vakum, onda se tečnost popne u špric. Šta pravi vakum u drvetu? Pa to lišće ima stome koje isparavaju vodu i ugljen dioksid i stvara se negativni pritisak koji pomaže kapilarnim silama da izvuku vodu iz zemlje do preko 100 metara visine. Zamislite tog arhitekte koji je smislio kako da dopremi bez pumpi vodu na 100 metara visine. Slučajno su nastali eukaliptusi. Rekao si da sve boje izlaze iz belog svetla, a da mi u našem mozgu vidimo druge boje. Kako to da ja, moj prijatelj, vidimo iste boje? To je jedno filozofsko pitanje koje su ljudi postavili, da li je moje zeleno isto što i vaše zeleno, ili možda ja zovem crveno zeleno, ili meni izgleda tako. Da li mi vidimo iste boje? Odgovor je, zahvaljujući tome što imamo istog stvoritelja, isti stvoritelj nas je podesio da vidimo isto. Da je po evoluciji možda bismo videli različite boje, ali pošto imamo istog dizajnera, kalibrisani smo. Kako znamo da smo kalibrisani? Pa tako što u elektrofiziologiji možete pojedinačnu ćeliju da prikačite na elektrodu i da vidite kada će biti stimulisana. Ako je osvetlite sa talasnom dužinom koja odgovara plavoj svetlosti i ona trigeruje signal, onda možemo da znamo da različiti organizmi vide zapravo to kao boju. Da li je vide isto, teško je reći, ali reaguju na iste talasne dužine. Dakle, svi ljudi kada vide crveno,
reaguju na tu talasnu dužinu. Tako da možemo da zaključimo, ali je vrlo teško zaključiti kako druge vrste vide. Jer recimo pčela vidi ultraljubičastu boju, ali ne vidi crvenu. Pčela je potpuno slepa za crvenu. Posmatrajte cvetove, vidite da li će nekad pčela doći da opraši crveni cvet. Neće, zato što crveno vide sisari. Tako da morate da imate i neke ptice. Crveno cveće oprašuju neki drugi oprašivači. Ja ću sutra govoriti o crvenoj boji kada govorimo o biološkoj svetlosti. Postoje organizmi koji mogu da proizvode crvenu boju, jer drugi ne mogu da vide, pa ih onda, oni njih vide, a plen ih ne vidi. Govorit ću o tome sutra prepodne. Šta bi rekao onima koji veruju da zemlja nije okrugla? Ja imam mnogo prijatelja koji su takozvani ravnozemljaši, ja ne volim taj izraz, često ljudi prave pogrdne izraze. Jedan od tih pogrdnih izraza je ravnozemljaš. Nauka je 1000 godina verovala u ravnu zemlju, to je Ptolomejev sistem. Postoje mnogi argumenti, često me pitaju ljudi da li, koje je moje mišljenje, postoje mnogi argumenti koji se sukobljavaju sa idejom o zemlji koja je sfera, ali isto tako postoje argumenti, naučni argumenti, koje je nemoguće objasniti ravnom zemljom. Tako da tu imamo jedan konflikt koji ja do sada nisam rešio. Kažem, Bog nam je dao slobodu svako da veruje kako želi. Ja se pomalo plašim šta ako zemlja fizički zapravo ne postoji kao ceo objekat. Da li ste vi ikad videli celu zemlju? Videli ste ovde Australiju, pa sednete u avion, pa oni namaknu preko noći one zastore na prozorima i vi sletite u Ameriku, u Evropu, dobro jutro, služimo doručak. Da li ste videli da je zemlja određenog oblika? Niste. Stvar vere. Tako da svako može da veruje šta hoće, postoje problemi sa teorijom o ravnoj zemlji, postoje problemi sa teorijom o sfernoj zemlji, ja se pomalo plašim da je zemlja možda samo konstrukt u umu stvoritelja, da mi živimo lokalno. Bog nam to nije otkrio u potpunosti. Naše je da prihvatimo ili odbacimo stvoritelja, a jednog dana na putu za nebo, kada anđeli pokupe svoje, od tog uzbuđenja, ako stignete da se priberete, bacite pogled nazad. I svima će biti jasno i debata će biti završena. Svetlost, ponovo svetlost i ravna zemlja. Mislim da sam odgovorio koliko sam mogao. Ko je napravio mapu univerzuma i zaključio da je univerzum kao koncentrični krugovi, odnosno lopte, kojih ima 7. Postoje reference, dakle to su na velikoj skali, rađeno je mapiranje galaksija i dobijeno je da postoje delovi u kojima nema svetla, delovi tame i delovi svetlosti, što znači da imamo refleksiju 7 dana stvaranja sa pola dana noć, pola dana dan, čak na nivou čitavog univerzuma. Dakle, Bog je kasnije rafinisao svoje stvaranje što se tiče zemlje. Ali ovde kada pogledamo nebesa, vidimo da je on popunjavao nebesa svih 7 dana stvaranja. I često u određenim religijama, recimo u islamu, se govori o 7 nebesa. U Bibliji se govori o 3 neba. Prvo je atmosfersko, pa zvezdano i onda Božje nebo na kome je presto. Ali očigledno postoji jedna kompleksnost koja još nije dovoljno istražena. Eto, to su otprilike pitanja koje sam dobio večeras. Prepodne nećemo imati pitanje i odgovore, ali predavanje uveče ili predveče na engleskom jeziku takođe će biti prilike za pitanje i odgovore. Ako neko ima lična pitanja, mi ćemo provesti ovde još neko vreme, pa možemo i u ličnom razgovoru popričati. Hvala vam na pažnji, nadam se da ćemo se vidjeti. Laku noć svima i nadam se da se vidimo sutra u toku dana 3 puta.